Zdravo svima! To sam ja, kondukter. Danas idemo kod Stegosaurusa da saznamo nešto o njegovim leđnim pločama. Zato hajde sa mnom u T-Rex Express! Svi u voz! Gledaoci poput vas su omogućili snimanje ovog programa svojim doprinosom PBS stanici. Hvala! Majka pteranodonje svoje gnezdo grejala, grebanje je čula tad i rekla: O Bože, jaja mi se izližu. Izašli su klinci svi, jedan za drugim, 1, 2, 3. Zvaću ih Tajni, Šajni i Don. Ali Tajni reče: Čekaj, ima još jedno. Četvrta beba je bila veća, zubata i repata i okata, ni na kog nije ličila. Šta ja radim sa pteranodonima? Majka mu je odgovorila: Ovo ti je porodica, ja sam ti majka i ti si dinosaurus, ali druge vrste. Tu je sudbina umešala prste. Hajde, Badi, idemo u šetnju. Kupit ću karte za avanturu letnju. Vidjet ćemo sve lepote, sve. Upoznat ćemo sve vrste. T-Rex Express! T-Rex Express! Dođite svi u T-Rex Express! Kako se izboriti sa vrućinom? Što je vruće. Rado bih se igrao sa Tajni, Šajni i Donom. Tamo gore, gde je sveže. Wow, evo veće lepeze. Mnogo bolje. Hvala, mama. Tata poručuje da je otišao sa Šajni i Donom do jezera da igraju lopte. Hej, Badi, jesi li uspio da se raskladiš? Lepeza pomaže, ali moram da budem u hladu. Pa, dobro. Onda ću ti praviti društvo. Da se igramo? Prevruće je za igru. Ma, hajde da smislimo nešto. Ne mogu ni da mislim. O, dobro. Mama, postoje li dinosaurusi koji umeju da se rasklade, a da ne lete? Različite vrste dinosaurusa imaju razne načine rashlađivanja. Eto, mi sada sedimo u hladu. Ali vrsta zvana Stegosaurus ima sjajan način hlađenja pomoću ploča na leđima. Ploča? Super! A žive u periodu jure, gde je još toplije. Možemo li kod njih? Naravno, idemo tamo T-Rex Expressom. Pitaćemo ih kako se snalaze da se rashlade kad je vrućina. Super! Vozit ćemo se T-Rex Expressom! Poletarac! Aha, već je svežije. Karte molim! Hvala vam puno! Gle, gospođa Pteranodon, Tajni i Badi, zdravo! Zdravo, čika kondukteru! Aha, vidim da danas putujete sve do perioda jure. Da, posjetit ćemo Stegosauruse da vidimo kako podnose vrućinu. Pomoću ploča! Tako je, Tajni. Stegosaurusi imaju ploče na leđima. Jesu li im te ploče nalik na tanjire? Kao što su ovi? Pa ploče Stegosaurusa jesu pljosnate kao tanjiri, ali nisu okrugle. Njihove ploče izgledaju ovako. Više su okruglaste. Oho, vi stvarno svašta znate. Pa da, troodoni su najpametniji dinosaurusi. Jedva čekam da vidim Stegosauruse. Pa eto, vidjet ćeš ih kad stigneš u juru. Kad smo već kod toga. Vremenski tunel! Još malo pa vremenski tunel! Vremenski tunel, la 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 la. Obožavam vremenski tunel, la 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 la. Ja isto, Tajni. Ulazimo u juru. Sljedeća stanica Stegosauruska šuma. Tu vi silazite. Doviđenja, vidimo se. Samo opušteno i lepo se zabavite. Upravo si, mama. U juri je još toplije nego kod nas u periodu krede. Aha, hajde da nađemo Stegosauruse i neki hlad. Vidite, deco, u periodu jure nema ni trave, ni cveća. Nema cveća? Kako to? No, ne znam, Tajni. Ovde, u doba jure, zemlja je drugačija. Cveća nema, samo niske trave i paprati. To Stegosaurusi vole da jedu, pa ćemo valjda naići na njih.
To su oni, mislim. A ti oštar vid, Badi. To je krdo stegosaurusa. Vidiš li im ploče? Da, a sad da saznam kako se pomoću njih hlade. Hajde da ih pitamo. Gledajte, deco. Jeste li primetili da su svi okrenuti u istom smeru? Zar se tako hlade? Baš se pitam. Hajde da ih pitamo kako to rade. Dođi, Badi. Idi ti, ja te čekam. Stvarno su veliki izbliza. Hajde. Ćao, mali, kako si? Fino. Ćao, ja sam Pteranodon Tajni, a ovo je moj brat Badi. Zdravo. Ćao, Badi tajni. Ja sam Moris. Stegosaurus Moris. Pa baš mi je drago. Super su ti te ploče. Prelepe su. Moje ploče. Pa, hvala. Da, nisu loše. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 ploča. Bravo, mališa. Vidiš, stvarno imam 17 ploča. Baš zabavno. Stalno zaboravljam da mi se rep kladi tamo pozadi. Ups, pardon. Evo ga opet. Tajni, imam hipotezu. Misliš, nagađaš nešto? Aha, moja hipoteza je da možda vetar duva kroz ploče i tako ih hladi. Izvinite, zaboravio sam. Šta ste ono pričali o mojim pločama? Pa, pitali smo se, da li si okrenuo ploče u pravcu vetra da se raskladiš? Pa da, kao i svi. Šta rade ostali stegosaurusi? Opet moj šašavi rep. Pardon. Da, eto, svi stegosaurusi se poređuju jedan za drugim, tako da vetar duva baš kroz ploče. A ploče su spojene s našim leđima, pa nas hlade. Shvatate? A da i mi probamo? Ali trebaju nam ploče. Može, svakako. Samo izvolite, ja sam tu. Čekam vas i jedem paprat. Kako je li svežije? Ne, čak mi je još toplije. Naše ploče nisu kao njihove, Badi. Ne, nisu spojene s našim telom kao Morisove ploče s njegovim. Da, za našu vrstu je bolje stajanje u hladu. A ovo može da posluži kao lepeza. Morise, a da li tvoje ploče služe i kao štit protiv velikih mesoždera? Pardon. Pa sa pločama izgledamo krupnije, tako da se mesožderi uplaše. Ponekad. Ali znate, šta mi se u stvari najviše sviđa kod ploča? Kao što si rekla, Tajni, prelepe su. Aha, stvarno. Tako da čak i izdaleka mogu da prepoznam svoje drugare, ostale stegosauruse. Jel da, društvo? Ups, odoše mi drugari. Mi tako pasemo po šumskom tlu i tražimo ukusnu paprat. Odog da stignem. Ćao. Ćao, Morise. Hvala za zanimljivu priču o pločama. Nema na čemu, drago mi je što vam se sviđaju. Ćao. Mama, sad vetar duva u ovom pravcu, a svi stegosaurusi su se okrenuli na tu stranu. Tvoja hipoteza izgleda tačna. Ploče im zaista služe za hlađenje. Već je kasno, deco. U gnezu je sigurno već svežije. Vratimo se do stanice T-Rex Ekspresa. Opet u T-Rex Ekspres!
Super! Hvala mama što si nas vodila u doba Jure. Da, bilo je vruće, ali doba krede će nam sad izgledati svežije. Karte, molim, karte. O, čao, Buddy i Tiny. Šta ste saznali o pločama Stegosaurusa? Da, izgleda da služe za mnogo toga. Ploče ih rasklađuju i deluju krupnije i tako ih štite od mesoždera. I pomažu im da prepoznaju ostale stegosauruse. A i stvarno su mnogo lepe. Mada, drago mi je što se vraćamo u doba krede. Da, kod nas ima cveća. I ne zaboravite ribu za večeru. Ura, to obožavam! Šta to želi? Moja ciba, moja ciba. Kaže mnogo. Da pogađam, riba? Da, riba! Ups. Da se vratim na posao. Vremenski tunel, narode. A onda je Buddy smislio sjajnu hipotezu. Reci, Buddy. Stegosaurusi su stajali s pločama okrenutim ka vetru, tako da ih vetar hladi. Na taj način su se borili protiv vrućine. Tako je, Buddy. Hej! Povetarac! Najzad je sveže! A ako sutra opet bude vruće, isprobat ću novu hipotezu. Možemo se raskladiti skačući u jezero. Ja sam dr. Scott, paleontolog, a ovo je Stegosaurus. Stegosaurus. Stegosaurusi kao Morris imali su ploče na leđima, ali ne znamo tačno za šta su im služile. Jedna ideja ili hipoteza jeste da su zbog ploča izgledali još krupnije kako bi poplašili mesoždere ili se šepurili pred ostalim dinosaurusima. Druga hipoteza je da su se pomoću ploča hladili. A pošto danas nema Stegosaurusa, paleontolozi posmatraju današnje životinje kako bi saznali nešto od njih. Postoji jedna životinja, veliki biljojed sa dugom šurlom i velikim ušima, pomoću kojih se hladi i šepuri. Slon. Zbog ušiju, slon izgleda još krupnije, pa ga se tako plaše drugi slonovi, a čak i veliki mesožderi kao lav. Slonovi se pomoću ušiju hlade. Toplu krv iz tela potiskuju prema ušima, pa onda mašu ušima kao džinovskim lepezama. Krv se tako raskladi i vraća se u telo, hladeći celu životinju. Pozdrav za Stegosaurusa! Stegosaurus! Gledajte nas, bit će još otkrića. Buddy ima hipotezu. Čemu služi tvoje perje? Ja imam hipotezu. Želim da testiram novu hipotezu. Tiny, ja imam hipotezu. Misliš ideju koju možeš da testiraš? Ja imam hipotezu. Mislim da ste vi brži zato što imate duže noge. I to je hipoteza. A kako ćeš da je testiraš? To je bila zanimljiva hipoteza. Buddy mnogo voli reč hipoteza. To je ideja koju možeš da testiraš. Ja sam gladan biljojed, ližem biljke kao med. Insekata ja se gadim, biljkama se raznim skladim. Kad si gladan biljojed, možeš jesti sve. Samo slediš pravilo, sve zeleno dobro je. Mi žvačemo, to volimo. Sve zeleno dobro je.